Najsimpatičnija. Ko? Ona dvojica muškaraca. Darko i Marko. Ja, oni su mi najzanimljiviji. Marko, da, brate, da. Marko, moj drugar, mnogo dobar drug. Ja volim. Ubedljivo su mi najzanimljiviji, evo, vjerujem. Isidora je cool kroz i Ivana Cicović. Da, jela je dobro. Ona, bre, Ivana Cicović mi dva puta rasplakala već. Ma, Sanja je najjača, bre. Je tako, da, da, ona je bila ta koja mi je postala pitanje. Dobri su svi, da, da ti kažem, ova dvojica su mi najsimpatičnija. Mislim da, jedno mi, a nisam zumano. Meni je Sanja najjači lik. Mada, svi su mi okej, svi su mi cool skroz. I meni su majke. Prošli put me pitala lepo pitanje, ono za... Da ti kažem, jedva čekam te, najzanimljivije mi je Slavina. Da kažem nešto lepo, to me pitala. Znači, prvi put da nešto, moram da izjavim nešto lepo. Znaš kako, šta je meni fascinantno? Mi pevači, da kažem te, javne ličnosti smo došli ovdje zbog svoje promocije, znali smo da ne dolazi...